Predsednik Srbije Boris Tadić razgovarao je u Muzeju Nikole Tesle u Beogradu sa studentima Beogradskog univerziteta i učenicima Matematičke gimnazije koji su osvojili nagrade na velikim međunarodnim takmičenjima. Tadić je studentima poručio da im ideje mira i blagostanja uvek budu ispred naučnih otkrića i matematičkih rešenja. Sada su mi potrebna 3 dobrovoljca. Jedan za predsednika. Može jedna devojka. Samo da pokažem. Znači, nemojte za metalni deo da držite, držite ovako iznad. Neće vam ništa biti, samo ću vas malo... Neće ništa biti, tako je idealno, znači ne morate bliže od toga da stojite. Znači, posmatrajte munje koje se stvaraju. Želi da proba. Ulevo. Znači, samo iznenađenje, nije ništa. To zavisi od zime. Ovo je slatko, ljudi, probajte. Mi imamo bulevar Nikole Tesle, imamo muzej Nikole Tesle, imamo aerodrom Nikole Tesle. Ali nemamo nijedno mesto u gradu, u zemlji, koje objedinjuje to Teslino delo, tu Teslinu energiju i tu njegovu predatu energiju vama. Sad zajedno s vama razmišljam. Čitam ovih dana u novinama da je jedna akademija došla na ideju da se stvori Teslin toranj. Jedan takav oblakoder, ono što dere oblake, što proizvodi, što materializuje Tesline ideje. Bilo je mesto koje mi definitivno potvrđujemo da smo Teslina zemlja.